Ćao drugari, odmah ponovo sa vama. Evo, odlučio sam da radim neki mali mini vlog sa, da kažem, naslovom koji su moji najpopularniji, najgledaniji klipovi, šta je zapravo na ovom mom, verovao ili ne, petogodišnjem kanalu donelo uspeha, a šta ne, šta donosi uspeha, opet šta ne. Mislim, generalno, stvarno davno nisam napravio jedan ovakav video i mogu reći da sam par puta bio u tolikim nedoumicama šta da radim sa kanalom, da li da prestanem da se bavim više YouTubeom, jedno drugo, dok nisam jednostavno donao te neke odluke na tome da jednostavno sam rekao, Borko, ovo radiš iz hobija, jer kad sam počeo s ovim da radim, prva stvar koja mi je bila u glavi jeste zapravo, ajde da podignemo nešto na zavidan nivo, pa možda i kapne neka količina novca, jel te, za trošak. Mada, generalno na YouTube, pogotovo na našem jeziku, to je gotovo nemoguće. Tako da sam posle brzo shvatio da je glavna poenta svega toga zapravo bilo da to radim iz hobe, nešto što volim. Međutim, ima sad tu dugi spektar stvari koje sam ja radio, koje sam želeo da radim, koje još uvijek premišljam da radim i tako dalje. Za sve one recimo koji su prvi put ovde, subscribe-ujte se ako vam se dopada moj content, imam preko 700 videoklipa na svom kanalu, sve i svašta. Više od polovine tih videoklipova su zapravo klipovi iz World of Warcraft univerzuma, ali ima i mnogih drugih. Inače, ovaj video sam recimo htio da posvetim ljudima koji me prate od samog početka, ljudi koji me često prate, koji me podržavaju u svemu što radim, naravno i svima ostalima, ali prvenstveno njima. I onda sam recimo sad hteo da jednostavno pogledam svoj neki performans, šta je moj kanal uradio, sad ću da vam kažem, od datuma 9. novembra 2017. godine, pa sve do sad, brate, još malo pa 5 godine kako imam ovaj kanal. Generalno, cijela idealizacija ovog kanala jeste bila da napravim nešto jedinstveno, nešto što niko nije napravio na našim prostorima, to je bilo World of Warcraft, da to bude wow. I prvi video koji su izašli, mislim, oni su stvarno bili fantastični. Prva pozitiva je bila ok, ali brzo su ljudi shvatili da niko to kod nas ne radi, onda sam dobio u početku jaku podršku, međutim jako mi je trebalo puno vremena dok dođem do YouTube algoritma, dok sam došao, pa dosta sam uložio napora u kanal, a nisam dobio sad neki nevjerovatno preterani rezultat, ali sam, da kažem, ovo sa YouTubeom i svim tim što sam radio, mnogo sam stvari naučio, jer čoveče 5 godina se baviš tom jednom stvariju, pa mora da znaš sve. Nego ajde, manje više, ovaj kanal je čisto, eto da kažem, iz hobija radim, mislim ja ga sad generalno održavam, eto izbacio sam u posljednjih šta za nekih mjesec dana, možda jedno 10-ak videoklipa, pre sam znao možda i češće da izbacujem, doduše nije samo tema vezana za World of Warcraft, ali ono što sam htio jeste da uradim jeste, pošto sam napravio mnogo videoklipova, da pogledam koji su trenutno najpopularniji videoklipovi kod mene na kanalu. I da, ja sam mislio će to budu isključivi World of Warcraft videoklipovi, ali nisu, pazite ovo. Mislim, ok, prvo sam napravio jedan na engleskom jeziku pre 4 godine, znači još kad je izašao World of Warcraft Battle for Azeroth, koji mi je recimo bio da li je vaša konfiguracija u redu za Battle for Azeroth, jedno drugo. Pazite, ovdje imam 10.500 pregleda, to je moj najuspešniji klip, na engleskom jeziku, 168 komentara i mogu da vam kažem da mi bi više bilo i mrsko da odgovaram na sve te komentare. Da većina ljudi mi je rekao, Borko, zašto ne radiš tu na engleskom jeziku? Pa nije da nisam želeo, nego jednostavno ta sloboda nekako koju koristim sad ovde, malo mi je teže da to radim na engleskom. Ajde sad pogledam da li recimo, koliko mi je zapravo uspešan bio ovaj video. Na njega sam dobio, dobro, definitivno vremenom mi je opala popularnost jer je Battle for Azeroth to davno prošao. Na njega sam, da će da vidimo, imao, evo audience, dobio sam, gde se radio subscriberi koliko sam dobio? Da, naravno, kao zaradio sam 2 evra na njemu, što zapravo baš i nije nešto. Pazi, nisam ni jednog subscribera zaradio, baš čudno. Inače, impression je bio nevjerovatno veliki, najviše su ljudi sa duckgo.com išli, YouTube search, najviše se YouTube searcha išlo pa vrlo zanimljivo. Moj sljedeći videoklip naravno bio je vezan za Warmane, koji je polovina te gledanosti gdje je 5200 subscribera, jel te? To je bio klip kako se gerovati na Warmane. Mislim, pazite, svi ti klipovi kako, šta, gde, zbog čega, oni najviše uspevaju i uvek će da okreće. Evo sad ću da vam pokažem recimo njihov performans. Baš sam taj video klip gledao i tu sam dobio 26 subscribera, evo i u poslednjih 48 sati i dalje se gleda, i dalje ima gledanost. Da. Najviše sam primijetio da ljude interesuju video klipovi kao ono u foru, hajde da pretrčimo kroz jednu video igricu da vidimo
je kao, brate, pa svako može da je skini, da instalira i da ono. Dobro, tu sad ostale, kako igrati besplatno World of Warcraft, to sam vam objašnjavao ono šta je sa bounce-om. Ajde sad da ne gledamo World of Warcraft više, nego da gledamo nešto drugo. Evo, na primjer, prvi najgledaniji video nakon toga je Underground 2, kako skinuti Need for Speed Underground 2. Inače, kao što znate, to je jedan legendarni video, radio sam i streamove ovde i baš su se ljudi ono ishajpovali kad sam igrao. 3600 pregleda, 70 lajka, što je stvarno fantastično, samim tim ti lajkovi od algoritma skala. Evo ja sam ovde dobio 15 subscribera, pazite, na jednom videoklipu ove veličine to nije malo. Da vidimo kakav je impression bio, nije bio baš neki, pa dobro, ali je svakako bio koristan video za sve, da ne kažem neka vrsta clickbaita. 62 sata gledanosti, boga mi, i pazite, još uvek ima gledanosti. Dobro, ajde sad mogu bi da pogledamo recimo, dobro, od top 5, ovo mi stalno iskače, znači u poslednje vreme, baš ovaj video, top 5 igre za slabe računare, a taj video mi je nekako, ne znam iz kog razloga zašto najgledaniji, imaju iste tagove, sve sam isto radio, imam još 3-4 takva videa, ali ovaj bukvalno skače u evo, znači kad uključim taj neki moj, tu moju statistiku koju gledam, ovi video je trenutno u top najgledanijih videa u posljednjih mjesec dana kod mene na kanalu i konstantno raste, 29 subscribera, 60 sati gledanosti, impression nije baš neki, ali ljudi i dalje pomoću, evo najviše mislim pomoću searcha, da, YouTube search. Znači, mi trenutno, da kažem, na našim prostorima ljudi najviše traže ovakve video koji i tako dalje i tako bliže. Ja sad tu imam neke druge igrice, evo, na primjer, snimao sam Samsung TV kada sam kupio, jer sam imao u planu da odmah kupim PlayStation 5 i tako dalje. On je da vidim da mi je on donao nešto, neku vrstu popularnosti. Mislim, generalno, zašto ovo gledam? Ovo gledam najviše iz poente šta raditi u buduće sa kanalom. Jer vidite, ja sad ne igram trenutno World of Warcraft, novu ekspanziju probat ću je sigurno, ali da ću da igram u tom nekom punom delu kao što sam je nekad igrao, definitivno neću. Igraću Wrath of the Lich King Classic, jer znate, ne možete da igrate dva Warcrafta, jednostavno nema se vremena za to. Evo sad, na primjer, kad uđemo u analitiku ovog video klipa, mislim da ovaj nije donio ni jedan subscriber, 5 subscribera, ok. Verovatno su ljudi iz, da kažem, i inostranstva gledali ovaj video. Dobro. I tako dalje i tako bliže. Evo, na primjer, ovaj vlog ima 1200 pregleda i to je sve u razmaku nekih oko godinu dana, ali opet da kažem, mi gledamo ovde kanal od 2260 subscribera, mislim, imam preglede, mogu stvarno da se pohvalim više nego neki kanali koji imaju 10-15 hiljada subscribera, čak i ako su malo outdate, prosto nevjerovatno. U posljednje vrijeme sam mnogo razmišljao, jedan od načina zašto sam prestao da snimam jeste, na primjer, evo sad ću da vam pokažem ovaj videoklip, onda na primjer, sad ću da vidim još koji ovaj videoklip, onda svi ti videoklipovi koji traže mnogo posvete. Kad kažem posvete, znači prvenstveno traži pisanje recenzije, mislim, ajde, kako ću da ga ispričam, odnosno description opisa, nakon toga to pročitam, a lepo snimim, glas uredim malo u ovome, ako se nešto preskoči, loše čuje ili izeditujem, pa onda uradim fantastičan edit i onda kad ja sve to sklopim, mnogo mi vremena oduzme. Bukvalno to neko moje slobodno vreme pretvorim ponovo u rad, ne mogu da pretvorim u neku vrstu zabave i to onda stvara malo kontraefekt. To me je zapravo ugasilo dok sam igrao Warcraft. Radiš aktivno YouTube, nemaš ništa od njega, naravno radiš hobby zato što voliš, relativno malo vremena ti ostaje da igraš World of Warcraft koji traži enormnu količinu vremena i onda, wow, brate, šta ćeš sada radiš? I onda sam odlučio, donao sam zapravo jednu vrstu odluke gde ću da radim videoklipove, snimio sam jedan videoklip, sad ću da vam kažem, koja, na primjer, ovdje imam 4 subscribera, ajde pogledam još ova nekoliko, top 5 kretinskih igrača koji može staviti u World of Warcraft, dobio sam inspiraciju od Nixioma koji je radio ove klipove i onda sam došao do momenta, svaki moj YouTube videoklip da snimam na Warcraftu ima bar po 2, 3 do 5 subscribera, znači svaki, dok ovi drugi malo manje i malo više. Zavisi kakvu temu bodem, evo mislim da ovi baš nema ni jedan, evo ima 3. Dobru preglednost ima, ali ima 3 subscribera. Nego manje više. E sad, pošto smo sad pogledali recimo najgledanije klipovi koji mi stvarno donose mnogo pregleda, sad ćemo da pogledamo video klipove koji bukvalno nemaju nikakvu gledanost, evo, ne znam, najnoviji recimo.
Hitman, recimo radio sam Hitman serijal, eto 3-4 video klipa, eto 3 u tom slučaju, znači prelazio sam jedan deo, kako sam prolazio, jednostavno u jedno večer sam toliko mi se igrao, upalio sam ga i imao sam 10-15 ljudi, s obzirom da nisam streamao jako dugo, ljudi su došli. Sutradan sam napravio kako završiti igru, davao sam neke te savete kako Hitman igra da se igra, što nije doprinalo inače Hitman, mislim ovaj video klip kao Hitman igrica, stvarno sam ga kvalitetno uradio, napisao sam kvalitetnu recenziju, nisam dobio ni jedan komentar, 10 lajka, 60 pregleda i onda mi je bilo baš ono malo krivo, znaš, uložio si 3-4 sata igranja, 3-4 sata kreacije, a nisi dobio neki sad povrat, mislim, ja daleko ne kažem, redko ko će da zanima ova igrica kod mene na mom kontentu, ali bože moj. I onda sam kasnije uradio još jedan, kako se zove, live, gde sam jednostavno tu malo izbio nekih sat i po vremena i nije on se nije baš nešto, bog zna šta pokazano i ono bio krivo malo u fazonu, brate, zašto snimaš više YouTube, evo te, daj ovadi, igre ono za tvoju dušu i tralala. Međutim, ono što se ja plašio jeste da će ljudi prestati da me prate, bukvalno će ono, znaš, da kanal počne da se gasi, jer ceo moj kanal se zasnivao World of Warcraft, ovo World of Warcraft, ono World of Warcraft, sve. I onda sam ja došao do momenta da više jednostavno, bravo je, ne mogu više igram World of Warcraft, trenutno više ne. Kad uđemo recimo u igricu, prošetam negde, uradim nešto, ne znam ni ja, čisto da se kaže, da malo pratim te stvari, znači da sedem da igram, apsolutno ne. Čak sam na primjer počeo da pravim jedan zanimljiv serijal, Steam Summer Sale. Nije se loše pokazao, ne mogu da kažem, imao sam par, kako nema komentara, znam da su bili bar 10 komentara ovde. Čudno. Možda je to bilo na nekom drugom. Imao sam 20 lajka, što znači da je u proseku nekih 200 ljudi ovo gledalo i nije loš pregled s obzirom da 5 minuta traje. U svakom slučaju, imao je dobar impression, browse features, channel page, mislim ok. Sad, neka moja ideologija o samom kanalu počela da se zasniva na tome, jer kanal se zove Svet Warcrafta. Došlo mi je da ponovo promenim ime, ja sam prvo nazvao sam ga Outlander, pa sam nazvao Svet igara Outlander, pa ne znam kako sam već jednom, Outlander nešto, i onda sam došao do momenta Svet Warcraft Outlander i kao to je to, igramo Warcraft i svako kome bude video znači da ja snimam za World of Warcraft i to je to. I onda sam sada došao do momenta, imaš kanal, ne igraš više toliko Warcraft, izbacuješ neke druge klipove, šta? Ostaviš ime Svet Warcrafta, nastaviš da radiš i onda sam došao do momenta da mislim da promenim ime recimo digitalni svet Outlandera, da to digitalni svet bude zasnivan i na igricama i na recenzijama i na Warcraftu koji najveći deo čini recimo moj kanal, tako da još uvijek sam u jednumici šta ću dalje da radim i onda sam jednom trenutku rekao, znaš šta, da li će video da mi ima 10 pregleda ili 10.000 pregleda, totalno je nebitno, jednostavno snimaj ono što voliš, budi u interakciji sa ljudima i to je to. Recimo, jedan od, evo malo pre što me zapravo i nateralo da snimim ovaj video, bio je moment kada su neki video koji sam onako skroz bez veze snimio, počeli da evo na primjer, 600 pregleda vlog o tome kako sam ja kupio PlayStation 4 Pro i došao nove igrice, nove kolekcije i 12 komentara, nije loše, mislim za kanal ove veličine i odem tu, 4 subscribera, čak si sad evo ima 3 pregleda, pa mislim, ima tu još jedan gde sam pričao malo o grafičkim karticama, jer za sve, evo na primjer ovo koji procesor kupiti, mislim da čak i tu imam neke 37 i tu su mi ljudi dosta pisali u fazonu šta da rade, čak i koji mi nisu pisali, a direktno na direktno na komentare pisali su mi u privatnim porukama šta, gde i kako. Evo sad da primjer uđem u statistiku tog video klipa, 10 subscribera, mislim, bravo je. Ja prvo sam bio jedan video klip gde sam pričao o tome, ne mogu da verujem kako neki naši domaći youtuberi jednostavno kažu ima 500, 600 milion subscribera, a izbaci video klip 20.000 pregleda. Mislim, ljudi, milion subscribera, 800.000 subscribera, 500.000 subscribera, imaš 20.000 pregleda, brate. Pa tebi kanal, brate, offline. Mislim, ajde imaš 100.000 ovih pratioca, pa i sad tu postoje različite stvari koje recimo ljudi kažu, znaš, to su mrtvi subscriberi, ma da, i on se ne regeneriše, on stoji u mestu, on ne dobiva nove subscribere, mislim, i dolazi
momena gdje toliko loše ljudi obaveštavaju o tim nekim kupovima. Recimo, ja sam htio da napravim neki video koji monitor kupiti do 250 evra, koji je zapravo najbolji monitor za vaš računar koji će trajati narednih 5 godina, mada ne razmišljate. I tako dalje. I onda dođem, počnem da kucam i onda rekao, brate, smara me, sad iskucam tekst od 20 minuta, da ga čitam još 30 minuta, da ga obređujem još 2 sata, nema šanse. I onda sam odlučio da sve te stvari koje budem radio da ovako recimo na live-u snimim i nebitno da li su to recimo konzole, da li je to Warcraft, da li je to neka druga igrica, jednostavno stanem ovako ispred kamere i ispričam sve ono što smatram da trebam da kažem, bez ikakvog čitanja, bez ikakvih informacija, jednostavno ljudima sam dao svoje iskreno mišljenje. Mislim da će to ljudima više da se svidi i poštuje nego bilo šta drugo. Bio jedan video koji sam baš malo pre na 700 i nešto subscribera, 700 i nešto pregleda gdje sam govorio o grafičkim karticama, sad ću da vidim, to bi trebalo da bude 700, upravo ovaj. Znači, pošto je sad recimo jako popularno pričanje o grafičkim karticama, koju grafičku karticu kupiti, gdje kupiti, da li još čekati, šta će se desiti, da li će mineri opet da krenu i tako dalje. Sve prognoze koje sam ja govorio na svojim streamovima, videoklipovima i uveštavaju ljude su bile realne. Svaka od njih se ostvarila. Znači, amin. Ja kad sam otišao, slučajno sam pogledao 715 pregleda. Da, moguće. A kad sam ga objavio nije bio 50-60 pregleda. I ništa, onda sam ja otišao na analitiku da vidim šta se tu dešava. Ja pogledam 16 subscribera, 70 sati pregleda. Brate, šta je ovo? Mislim, koji đavo? I on si dalje gleda. Rekao, bravo je, pa ja treba da uradim novi update ovog videoklipa. Koju sad grafičku karticu kupiti, za koje pare? Da li kupiti, da li čekati još? Mislim, sad će neko da kaže, pa ti to znaš da pričam? Da, ja to znam da pričam i to je stvar koju ja svakog dana pratim. I onda rekao, brate, imaš video materijala, imaš ga u glavi, samo ga ispričaj, brate, šta čekaš više? I onda kada sam došao na Reach, kada sam došao na ostale statistike, rekao sam, bravo je, mislim da treba malo da promenimo algoritam, jer kao i sve oko nas se menja. Ova RBG podloga koju sam uradio i kupio, brate, ovdje sam radio neke montaže, nešto ovo i da vidim baš da sam tu dobio nekog subscribera. 2 subscribera, pa dobro. Pazi, na svaki video koji objaviš, dobiješ nekog subscribera, pa ti si bre na konju 10 video klipa, najmanje 10 subscribera, a mogu da budu i 100. Tebre. Tako da, definitivno ću uzeti u nekom budućem vremenu, opet kažem, da pravim video klipove na različite teme i World of Warcraft će uvijek da bude deo ovog kanala. World of Warcraft je počeo, evo na primjer uzet ću ovu statistiku. Uzet ću statistiku najstarije videoklipove, ovo su najnoviji, znači najstariji videoklipovi. World of Warcraft, Uvod u svet virtualnosti, šta je ekspanzija, onda šta sam ovo nazvao, da, povezivanje, privatni serveri, originalni serveri, pa sam onda napravio klasi, rase, bukvalno sam napravio nekih 10 epizoda šta, gde i kako, pa sam onda imao recimo, bio je traženo od ljudi, brate, daj napravi nešto od onima, jako nam je teško da se snađemo, napravio sam, pa sam onda dobio, daj kako da optimizujemo addone, pa sam dobio komentare, brate, a što ne bi napravio video o tom i tom addonu i sad kompletno kako da se uradi. To već nisam imao živce. Tako da, drugari, u nekom mom dogodnom periodu vidjet ćete možda blage promjene kod mene na kanalu, to će definitivno da se zasnima na ime World of Warcrafta, naravno novi thumbnail, jako je ovaj, brate, stvarno epic izgleda, svako ko dođe kod mene na kanal kaže, brate, vidi ga, ovo je pravi World of Warcraft, obožavate. Ali, ja imam jedan kanal na engleskom jeziku, ali njega ću da ostavim za sljedeći videoklip, neću sad sve ovo da spakujem jer ovo već snimam 18 minuta, trebam da se spremam, pazi kao gledam na sat, a sat mi u stvari na punjaču, koji sam ja, vrate, geek. Dobro, treba idem na svadbu, treba da se spremam još malo i tako. Ništa, drugari, šta da vam kažem, bacite like, bacite 2 lajka, bacite 4 lajka sa vašim fake nalozima, podržite vašeg drugog Outlandera, a mi se, drugari, vidimo u nekom sljedećem videoklipu i naravno, bit će ovo zanimljivo, mislim, pretvorit ćemo nešto novo ovdje. Ja se odjavljujem. Pozdrav! Kako se sad beše ovo stopira? A da, snimao sam ovim OBS studijom, nešto me zezao, Nvidia Shadow Play, non stop traži neki update. I tako. Ćao se.